Evro je u petak koštao 118,46 dinara. Dinar je jači u odnosu na evro i to za 0,8% nego pre godinu dana, 0,1% nego pre mjesec dana, a ima istu vrednost kao na početku godine. Ove godine dinar je bio najslabiji 5. januara kada je 1 evro koštao 119 dinara, a najjači 2. marta kada je kurs evra bio 118 dinara. Da bi ublažila dnevne promjene kursa, Narodna banka Srbije je ove godine na međubankarskom deviznom tržištu prodala 225 miliona evra, a kupila 1,805 miliona evra. Sledi detaljniji pregled kursne liste za ponedeljak 26. novembar. Najviše dinara za prodat evro nuđeno je u direktnoj banci 117,24, dok biste najmanje dinara pri prodaji evra dobili u Adiko banci 115,46. Najpovoljnije za kupovinu evra bila je Poštanska štedionica 119,31 dinar za evro, dok je Prokredit banka bila najnepovoljnija 121,38 dinara za evro. U menjačnicama u gradu evro je otkupljivan za 117, dok je prodavan za 119 dinara. Za američki dolar najmanje dinara nuđeno je u banci Inteza 99,14, dok je najpovoljnija za prodaju dolara bila Komercijalna banka 101,80 dinara za dolar. Najviše dinara pri kupovini američke valute trebalo je izdvojiti u banci Inteza 109,57, dok je najmanje dinara uzimala Raiffeisen banka 106,44. Za švajcarski franak danas je najmanje dinara nuđeno u OTP banci 99,39, dok je najpovoljnija za prodaju bila Adiko banka 102,53 dinara za franak. Najviše dinara pri kupovini švajcarca trebalo je izdvojiti u Komercijalnoj banci 109,85, dok je Raiffeisen banka za 3 dinara i 87 para bila povoljnija 105,98 dinara za franak.